Iako je posle 11 dana završen vanredni raspust, u nekim školama u Srbiji nastava nije krenula zbog štrajka nastavnika nezadovoljnih odredbama zakona i započetom racionalizacijom. Škole članice Unije sindikata prosvetnih radnika Srbije jutro su neodržavanjem prvog časa stupile u štrajk upozorenja zbog loših i neprimenljivih odredbi zakona o osnovama sistema obrazovanja i vaspitanja i započete racionalizacije bez odgovarajućeg plana i programa. Mi smo već preduzeli neke korake, znači objavili smo ovu knjigu, stručnu knjigu. U postupku smo prikupljanja potpisa za novi zakon i mi ćemo ga ponuditi ako treba, a ne ako treba, nego mi ćemo ponuditi bolje rešenje, to smem da garantujem, od ovoga što je urađeno, da uđe u skupštinsku proceduru. Znači, po ustavu nam treba 30.000 potpisa. Mi u ovom trenutku, koliko ja imam informaciju, juče smo imali negde oko 25.000 potpisa već skupljenih. Mi ćemo, ako treba, skupiti 100.000 potpisa, nije problem prikupiti. I onda ćemo da imamo da li će ova država da poštuje zakon i ustav, da li će ući zakonsku proceduru, skupštinsku zakon koji potpiše 100.000 ljudi da traži takav zakon. Onda ćemo morati mi da obrazlažemo takav zakon, a ne da glasaju 126 poslanika, samo digne kujundžija olovku, svi glasaju, a neki ne znaju o čemu glasaju. I to je najmanje prosvetnih radnika bilo poslanika koji su pričali o zakonu. Tužba Ustavnom sudu. A onda sledeći korak je, već su podnete Ustavnom sudu ocena ustavnosti, inicijativa Ustavnosti nekih odredbi, a upravo pripremamo od nedelje sledećem, podnećemo Ustavnom sudu ustavnu tužbu, zato što nije otpoštovana procedura donošenja zakona po hitnom postupku. Ovo ide sistemski po hitnom, a zakon odlikovanje posle ide, mislim, u široku raspravu, tako. A ovaj ne ide u raspravu, a rešava sistemski budućnost ove zemlje. Ministar prosvete Žarko Obradović rekao je povodom najave štrajka upozorenja Unije da nema realnih razloga za protest. Pravo je članova Unije da misle da zakon o osnovama sistema obrazovanja i vaspitanja nije dobar jer nisu prihvaćene njihove sugestije, ali je činjenica smo osvojili veliki broj amandmana taj zakon, rekao je Obradović. Ministar smatra da ni drugi razlog za protest vezan za pitanje racionalizacije u prosveti također ne stoji jer, kako je rekao, mora da se usvoji budžet kako bi znali finansijski okvir države i u okviru njega budžet Ministarstva prosvete.